Sve što je važno za vaše zdravlje. Ispovesti javnih ličnosti. Meni je to bio kao novi život. Zato što kada sam ovo stavila, prvi put sam posle toliko godina čula oko glave. Saveti uglednih stručnjaka. Moram da kažem, beri luk koji nije popularan je dokazano zdrav. Dozimo osobi iznad glave, stavljamo ruku na čelo i dozivamo je, kao kad nekoga budimo. I naravno, igramo se sa začinima, ko šta voli. Vas pitam, ne moraju da stoje tikvice tako posuljene i to neko radi pre nego što ih popuje? Pa ne, one tada izgube vodu. RTS Ordinacija, nedeljom u 14.00.